Ne kažemo za džabe da ste vi najbolji reporteri, dragi prijatelji. Evo, od jutro ste nam javili da su u Lalincu nakrivile bandere i da su napravile problem u saobraćaju, naročito za autobuse, policije na licu mesta, naše reporteri takođe. Da li zbog nevremena, da li zbog vetra ili nečeg drugog, ne znamo, ali bandera se nakrivila, policije na licu mesta i gledat će radnici elektrodistribucije da to u što kraćem roku isprave. Imamo i sliku sa terena, a snimak očekujemo svakog časa. Nadamo se do kraja naše kafea da bude to tako izgleda. Koleginica Vanja Simić mi upravo šalje ove fotografije. Na terenu su sve što desilo noćas i jutros je autobuski saobraćaj bio otežan. Zapravo nisu prolazili autobusi, već samo mogu da prođu putnička vozila. Naravno, pod budnim okom policije koja tamo dežura. Dobar dan i dobrodošli, nam kažem, ovo je prva vest i ovo je još jedan dokaz da možemo i tekako puno toga da uradimo zajedno. U nastavku programa najavit ćemo jedan događaj za nedelju koji će, nadamo se, kao i prethodnih godina, izmamiti veliki broj Nišlija na Bubanj. Dakle, Bubanj će biti u centru pažnje, tradicije održavanja, a letnjih besplatnih koncerata se nastavlja pod dirigentskom palicom maestra Zorana Andrića. Nastupat će Srpska omladinska filharmonija u punom sastavu, pa koliko sam čuo od Janka Mihajlovića, više od 100 muzičara bit će na sceni. Janko je upravo moj gost. Dobar dan, Janko, dobro nam došao. Dobar dan, bolje vas našao. I sa puno optimizma, sa puno volje, sa puno energije. Tako je, Žiko. Dočekujemo taj koncert. Tako je. Pa iskreno da... Što mene lično raduje ovaj. Tako, iskreno da vam kažem, kao da smo juče bili evo na novogodišnjem, već smo ovde opet kod vas, najavljamo letošnji koncert. Nedelja, 14. jul, od 9 časova je koncert, tada počinje. Pre toga biće organizovan prevoz sa Trga Kralja Milana i Trga Kralja Aleksandra, besplatan prevoz za narod, za publiku. Dakle, imamo vremensku prognozu, sad ću da bacim još jednom pogled za nedelju, ali vremenska prognoza nam ide na ruku, što je jako dobro. E, to je super. I trebalo bi u nedelju da bude, fino, u nedelju lep 24 stepena. Pravo prolećno veče. Pravo prolećno veče i lepo vreme. Za uživanje, tako je. Dakle, vreme... Na programu će biti Stabat Mater, Rosini, to je misa i sad razlikuje se od rekvijema iz razloga zato što je ona kao molit. Primjer radi za katolike, za sve te druge zapadne vere. E sada izvodi se vokalno-instrumentalna dela, nekako nam je to baza za bubanj, jer upravo zbog samog mesta, zbog te tri pesnice koje, da kažem, simbolizuju otpor. Tako je, otpor, prkos, snagu i pre svega svi znamo šta se tamo dešavalo tokom Drugog svetskog rata. Upravo zbog toga mi i dajemo takva dela na repertuaru da bi pre svega tim ljudima, našim precima, odali počest. I sad ja molim da čujemo malo kako je to bilo prošle godine na bubnju. Dakle, veliki broj građana, a maestro Andrić, naravno, i da čujemo delić atmosfere. Život prolazi, telo i duša otiču poput talasa, godine se urezuju u deblo, stabla što stari. Troši se i preporađa čitav svet oblika, samo ti ne prolaziš, besmrtna muziko. Muziko! U tvoje zlaćene kose skrivam svoje lice, naslanjam svoje užarene veđe na meki dlan tvojih ruku i privinut na tvom srcu slušam otkucaje večnog života. Muziko, ti blaga prijateljice, mesečast sjaj godi očima što ih je izmorio žestoki
venčali žar ovde na zemlji. Ti si more naše nutrine, u tebi je dubina duše, u tvojim bistrim zenicama ne ogleda život svoje mrzovoljno lice. Kao hrpe oblaka beže, daleko od tebe, topli, hladni, grozničavi dani, što ih nemir goni, što ih ništa nikada ne ustaljuje. Muziko, devičanska majko, što u svom neokaljanom telu nosiš sve strasti, što u jezeru svojih očiju sadržavaš boje trska i bledo zelene vode, što teče sa lednika, ti sadržavaš sve dobro i sve zlo. Ti si izvan zla, ti si izvan dobra. Ko kod tebe svije svoje gnezdo, taj živi izvan stoleća. Niz njegovih dana biće samo jedan, jedini dan. Pa i smrt koja sve izgriza, slomiće zube na njemu. Muziko, ti jedina ne prolaziš. Ti si izvan sveta, svet za sebe. Ti imaš svoje sunce koje vodi tvoje kolo zvezda. Imaš svoju težu, svoje mere i svoje zakone. U tebi je mir zvezda. Muziko, ti si ljubav i mir u svetu. Album, oni su u toj šumi, da kažem, napravili mesto sa 30.000 mesta za auditorijum, za publiku. Pa nama nekako naš bubanj tu odmah zapao za oko, da kažem. Jer tamo već po njihovom planu, projektu, postoji amfiteatarska bina sa svojim mestima za sedenje. Rekli smo dajmo i da mi počnemo da radimo nešto. Imamo amfiteatar u kojem možda stane, po moje proceni, oko 1000 ljudi sigurno. Ako ne ali više. Ima, ako ne više, ali ima mesta u onom prostoru, takođe u amfiteatru, za još 5000 ljudi. Sigurno, pa evo, prošle godine ste mu bili svedoci da su ljudi sa strane na bedemima stajali. Uopšte nije bio nikakav problem. I pored nas isto ima klupica gde su ljudi isto sedeli. Divno. Nama i stvarno vreme. Nisu smetili. Letnje vreme, ono otvoreno nebo po sve. Ne moramo tako čak je. I da budemo naspram bine. Preporučit ćemo ljudima da zaista to bude noć za uživanje. Ne znam pitanje rasvete kako će. Upravo. Ponesiti će bence, šatorsko krilo. Tako je. Ima i vejnika. Zauzmite neko mesto. Uživajte u toj noći čarobne muzike. Beogradska filharmonija i ovi su u Beogradu isto posle nas godinu ili dve počeli da prave koncert pod nazivom Beogradske noći ili Noć pod zvezdama, otprilike tako nešto. Piknik pod zvezdama, mislim da je piknik pod zvezdama, tako je. Isto je ideja da se od otvorenog prostora napravi jedan lep ambijent sa jednom kvalitetnom muzikom gde će svako da dođe da kulturno sebe uzdigne i prosto da odmori dušu. I otvaramo ponovo pitanje, to će biti povod da možda razmišljamo o nekom, ajde kažemo, ozbiljnijem infrastrukturnom sređivanju bubnja, pitanje ulične rasvete, rasvete do bubnja ove godine, stvarno se trudimo svim snagama i naporima da sve to reši elektrodistribucije što se tiče te rasvete do same scene, do samog amfiteatra. Do sada sve imamo potvrde informacije, već je javno komunalno preduzeće Medijana izašla gore, sređivala je, sve ono rastinje. Čak smo mi, tačnije majstor Andrić, došli na ideju da sve one betonske ploče koje su postavljene, koje su okrnjene, sve one daske, čak i za to od dobrotvora i donatora našao i pronašao ljude koji su hteli da uložili opet
sve to mora da odobri Zavod za zaštitu spomenika. Mora i procedura bude ispoštovana. Tako, velika je procedura, pa onda treba se pronaći radnici, treba se pronaći projektanti koji će sve to da isprate. Opet je to veliki posao. Maestro Andrić je hteo stvarno da uloži sve što treba da od toga napravi, opet kažem, svetilište, ali jedno po jedno. Evo, sutra će maestro Andrić da bude ponovo naš gost. Potrudit ćemo se da učinimo sve što se tiče medijske kampanje, da svi ljudi čuju. To je najbitnije, da čuju da se dešava. A mene posebno raduje da vlada interesovanje beogradskih medija za ovaj događaj. Pa ako vas zove Prva, ako vas zove Pink, javni servis izveštava o tome, to govori da je dobar događaj. Tako, imali smo gostovanja, prva televizija, prva srpska televizija, jutarnji program, 150 minuta i TV Pink svitanje. Eto da kažem, i na nacionalnoj frekvenciji smo najavili to, dobili smo poziv. Daleko od toga da se ne zna za nas. Samo je sada nama bitno da i dalje svi ti ljudi ostanu uz nas, da nas podrže i da dobijemo još jači vetar u leđa kako bismo osvojili Ameriku. Je, ta Amerika, obrni okrenuli. To je veliki festival, tako je, Los Angeles. Los Angeles, tako je, Disney Hall, pa najprestižnija sala za izvođenje i za sviranje. Dobro, sa pripremama ste počeli. Sa pripremama počinjemo u četvrtak, tada stiže celokupni ansambl. A sada vi koji ste ovde organizacijono sigurno je to krenula priprema još pre nekoliko meseci. Tako je, upravo. Od pozivanje stalnih članova, pronalaženje novih članova, mladih članova, jer nemamo tu neku ideju da sakupimo ljudi iz cele Srbije. I to nije lako prikupiti, uvežati se. Mi se vodimo, Žiko, kao Omladinska filharmonija na Isus. Sad slovo APR-u promeniti lako. Jer realno gledamo, mi smo od Subotice do Leskovca i Kosovo dole. Leposavić. Zvečan. Tako je, Zvečan. Zvečanica, Gračanica. Mi smo stvarno srpska, mislim, iz cele Srbije, stvarno smo srpska Omladinska filharmonija. I nama treba pomoći, osim grada Niša, ovom prilikom se zahvaljujem gradu Nišu na najvećoj podršci koju smo do sada dobili, zaista, i svim ostalim dobrotvorima, i medijskim, i elektronskoj štampi, i novinama. Stvarno nam treba još malo pomoći. Evo, iskreno, ja sam bio na sastanku kod gradonačelnika, on je, Žiko, obećao da će dati 50% sredstava za Ameriku od grada Niša. Nama treba još polovina. Ministarstvo kulture? Kod ministra smo bili, isto smo dobili pozitivne komentare. Rekli su nam da se javimo na konkurs februara. Je li to stvar prestiža svirati u toj sali Los Angeles? Pa iskreno jeste. Iskreno jeste. Ja smatram da tamo manje više dolaze neki američki ansambli, namjerno kažem ansambli jer su to, da kažem, skoro kamerni orkestri od 40, 50, maksimum 50 članova, ali 40, 36, kamerni ansambl, orkestar, 40, 42, 44. Dok mi idemo tamo zaista sa jednom ozbiljnom namerom, gde ćemo izvoditi dela Čajkovski, Romeo i Julija uvertira, gde ćemo izvoditi dela Tannhäuser uvertira, Glinka, Ruslana Ljudmila uvertira, Četvrti star Dvožaka, Simfone iz Novog sveta, naravno, i povrh svih aprobacija i kategorija, jer nama su omogućili, pored 20 minuta takmičarskog programa, da imamo još 20 minuta za takmičarski program i revijalni koncert u samom Disney parku. Ej, kako to? Mi se borimo, Žiko, evo već treći ili četvrti zvanični poziv dobijamo od njih. Samo nam treba malo sluha od svih naših ljudi, dobrotvora i zemlje i dijaspore i ministarstva i svih gradova. Jeste Niš kulturni grad, umetnički i dosta smo, da kažem, evo samo Nemanja Radulović, isto Nišlija, svetski poznati i priznat muzičar. Bio si na koncertu, pretpostavljam. Naravno, naravno. Jesi vidio ti ono, kiša, publika tu čudesno. Tako je, upravo. Tako treba da bude i za nas. Prosto treba ljudi da se ponose samo, Žiko. Mi imamo zaista fantastične uspehe. Zlatna medalja Prag, zlatna medalja Bratislava, četvrto mesto Musikverein, Beč. To su zaista veoma jaka i veoma prestižna takmičenja. U Pragu smo se takmičili sa Japancima, sa Amerikancima, bili su tu i Evropljani. U Beču sa, to nije filharmonija, to je dupla filharmonija, 120 muzičara orkestarskih, Euregio, Sporen. Spojeni su orkestri, to je, kako beše, Holandija i Belgija, čini mi se, da. Dobro. I tamo smo uzeli četvrto mesto.
Samo zato što smo malo brže svirali jednu kompoziciju. Te, a bilo bi treće, četvrto. Pa dobro, to temperament nas vuče. Upravo. To vuče nas na to. E, dobro, Janko, uživamo u ovim divnim kadrovima i nastup Omladinske filharmonije, a ja ću sada da pitam Janka kakvu muziku mladi slušaju danas u Srbiji. Klasika je nešto što je stvar opšte kulture i što bi trebalo da bude. A ovako, u životu... Pa znaš kako, Žiko, ne mora čak ni klasika da bude ono što je kultura. Kultura može da bude dobar eksi rock, dobra balada. Kultura može da bude i dobra pop, funk, džez, pesma, da kažem, numera. Ne samo klasika. Sve je to umetnost, ali ajde sada ne odskače malo tvog pitanja, mislim da znamo o čemu razmišljaš. Da, mislim, nekako, pravo si o tome razmišljaš. Nekako naš pravac se vodi zapadnim sistemom, gde se sada trenutno na javnoj sceni estrade, kako se to kaže, izvodi trap muzika. Odnosno žensko-muški rap sa refrenom pevanjem. Gde se to kod nas totalno... I sada se modifikuje glas, tako za autotune. Totalno tako je modifikovalo, taj neki autotune postoji. To je svetski trend? Pa manje više, iskreno. Kod nas da, ali u svetu ne. U svetu se ipak cene neke mnogo veće vrednosti. Samo po Instagramu da počnemo, eto, sad je Instagram dosta aktualan kao društvena mreža, da počnemo da scrollamo i da pogledamo bilo koju zvezdu, eto da kažem, popularnu, svetsku. Tu ćete da vidite i probe, i projekte, i kako vežbaju i šta. Šta oni sve rade, da bi došli do toga da se to možda malo iza njansu koriguje. Dok se to kod nas nekako sve, da kažem, ajde, izopačilo. Naravno, mi pokušavamo svim svojim snagama da promovišemo ne samo našu muziku, nego svu muziku ovog sveta, jer je muzika šta? Lek za dušu! Ljubav i mir u svetu. Ljubav i mir u svetu, je dobro. Morate, pitam Janko, znam da si ovako angažovan, da tvoj život je muzika, imaš svoj bend. Tako, to je naš bend, sad nemamo mi lidera. Trenutno sam... Naknadno, eto, sa drugarima, oni su pre mene započeli, da kažem, eto, tu priču, njihovu hotspot se zovu, zovemo, i sada ćemo nastupiti prvi put na festivalu, naravno, gde nego kod nas u Nišu. Na Nišvilu? Tako je, na Nišvilu, 8. smo, mislim, na, kod muzeja, jazz muzeja smo na stage-u, to nam je prvi nastup, a drugi nastup smo Jazz for Kids, 10. Sa nama, eto, tako je, to su moji drugovi, sve su to ljudi koji sviraju isto u Omladinskoj filharmoniji, delom, ne bukvalno svi. Tu smo ja, tu smo onda bubnjar, povremeno kad nam treba klavirska pratnja dođe i klavijaturista, Isidora Mitić peva sa nama, ona isto svira sada sa nama, mala koja je bila u Pinkovim zvezdama, svi znamo ko je Isidora Mitić. Znamo. Nekako smo, eto, pre svega iz... Eto te neke prijateljske i drugarske osnove počeli, oni su započeli svoju neku... Ruživa te doma ovako? Pa da nema ljubavi i uživanja, ne bi se sigurno ni opstala. Ne povuče neka komercijala? Tako, ne. Povuče, ne, pa malo. Mora da se zaradi, to je tačno. Da se zaradi mora, ali... A dobro, sad da govorim... Uvijek postoje one glavne... Postoji popularna muzika. Tako je. Ne može sad mi da se pravimo toše. Upravo. To mladi slušaju pune diskoteke, a mi ćemo da... Upravo, ne možemo mi jedini da budemo pravo, svi ostali da nisu. Da. Moramo da ispoštujemo, da kažem, širok dijapazon auditorijuma, ali da imamo svoju smernicu i svoj smer kretanja koji nas, da kažem, na neki način pečatira. Da, ja kažem, žene muzika, ovako, dobro, ne znam koliko sam ja kompetentan da o tome govorim. Sigurno jesi. Često mi kažu žena, daj bre, kaže, molim te, nemoj da iznosiš svoje staromodno mišljenje iz... I mani te 80-te tvoje. Ali kriza tekstova je stvarno, čini mi se, uz neke izuzetke, da je to tako bledo, moj Janko, tako bez poruke, tako bez priče životne, da čak i neki narodnjaci i neke narodnjačke klasične pesme donose više emocija, više priče i... Bilo koja starogradska pesma, čak i kafanski. Da se baš tako izrazim. Sve se one pravile... Kad je deda lumpovao. Kad je deda lumpovao. Ja, Vragolan, i moj deda. Ej, to je... Već u te 3-4 reči je nešto rečeno. A danas je nešto, ne znam... Ček, smijeli su si, nekad je bilo šala i nekad je sinonim bio za ruralno. Moje selo lepše od Pariza. Da. I sad, retko ga radi Jorović, peva pesmu, i sad klasiča narodnjak, ono srpska dvojka. I kad se vratiš tekstu, ima smisla... Upravo to. Tu ima priču neku. Postoji te hude žestvije, što bi rekli braća Rusi. Postoji te umetnosti prave.
jer se po tekstu napravila muzika. To je ono što i mi radimo. Mi upravo hoćemo sve te kulturne vrednosti. Mi nismo iz Grčke, iz Turske, iz Francuske, Amerike. Mi smo Srbi, brate. Naravno, postoji u narodnoj muzici svačega. Nema da se lažemo. E, ali Moravsko predvečer je. Ili ti devojke iz grada, naravno, Obrena. Naravno, naravno. Sve to ono ko smo mi i šta smo. I isto tako, mislim, klasična muzika je svetska muzika. To je svetska kultura. Kako se čove? Ne treba to odstranjivati sad. To nije naše. Naprotiv. To je svetska muzika. To je svačija. A, šta je Mokranjac? Koliko je moje, koliko je dvoje Žiko. Koliko je naše, toliko i njihovo. Samo treba to prihvatiti, malo istražiti i pronaći se u toj klasičnoj muzici koja ima svoje grane veoma velike, veoma široke. Da, ima još nešto zanimljivo, a to svako kaže, poseban je osjećaj, kaže, gledam na TV-u, slušam treći program Radio Beograd, pa preskočim tu stanicu, međutim, kad uživo slušam, e, to je poseban moment. Pa, znaš kako? Čini se da ni jedan medij ne može da dočara lepotu klasične muzike kao ono, ambijent i uživo. Jesmo u modernom dobu, tehnologija ide svojim tokom, ali kamera ne može da prenese miris, je li tako? Ne može. A ne može još ni osjećanja. E? Ne može još ni osjećanja. Jeste lepo sve to snimljeno, zapisano, negde sačuvano, ali uživo je uživo. Pa i svi ovi ostali koncerti koji su uživo, oni se prave tako da budu upravo za auditorijum koji će njih da sluša trenutno i u tom trenutku. Naprosto nemoguće je preneti tu atmosferu svih tih ljudi pored sebe da vidiš jedno 50-ak sa leve strane i 50-ak sa desne strane kako uživaju svako na svoj jedinstveni način u tom koncertu. Upravo je to ta cela draža, energija i sva ta osjećanja na koncertu. Koliko publika daje nama, toliko publika, toliko i izvođači, i orkestar, filharmonije ili estradni umetnici, toliko i oni daju publici. To je ta neka, da kažem, konekcija nevidljiva. Da kažem, neko nepisano pravilo koje postoji između auditorijuma, publike i izvođača, koje upravo pravi celu tu draž i koje pravi celu tu energiju i pravi jednu celinu. I da zaključimo razgovor sa mojom konstatacijom, muzika jeste lek za dušu, ali i, Janko... Ljubav i mir u svetu. To je to. Muzikom za ljubav i mir u svetu, 14. jul, od 9 časova spomen pak Bubanj, Srpska omladinska filharmonija, na Isus. Bio je ovo Janko Mihajlović za Dobar dan. Ostanite sa nama. U narednih nekoliko meseci javno komunalno preduzeće Medijana nabavit će mašinu za skidanje svih onih žrljotina po zidovima, bedemima, koje vrlo često nazivamo grafitima, mada grafit po pravilu trebalo bi da nosi neku poruku. To je najavio Dragoslav Pavlović, direktor Medijane. Prioritet je da se uklone grafiti iz centra grada i sa svih javnih površina. Za nabavku mašine izdvojeno je nešto više od 1.000.000 dinara, a javna nabavka biće pokrenuta već početkom narednog meseca. U programu poslovanja za 2019. godinu smo izdvojili sredstva za nabavku mašine za uklanjanje grafita i javno komunalno preduzeće Medijana će u nekom budućem periodu u narednih par meseci nabaviti adekvatnu mašinu za uklanjanje grafita, pre toga naravno sprovesti sve legitimne radnje, a pre svega da ponuđači koji nude te mašine za uklanjanje grafita urade i jednu probu na samoj lokaciji, recimo tvrđave. Mi smo u budžetu JKP Medijana izdvojili 1.700.000 dinara za ove potrebe, što ne znači da će biti sva ta sredstva i potrošena. Moguće da će zbog različite vrste fasada da se kupe dve različite mašine ili da će zbog različite vrste fasada deo sredstava otići na neku vrstu hemije, a neka sredstva na određenu mašinu za skidanje grafita, recimo sa kamena i sa granita. Zato i kažem, ljudi u Medijani se time bave, rade se ocene ispravnosti tehnologije, radi se istraživanje tržišta, kako je to u skladu sa zakonom o javnim nabavkama. Neko je sa nama na direktnoj telefonskoj liniji. Dobar dan. Jeste još tu? A ne, odustali smo.
Ajmo da vidimo sliku iz Lalinca. Da, imamo sada objašnjenje zašto se nakrivila ova bandera. U banderu je, kako kažu meštani, jutros oko 4 sata udarilo vozilo. Tu su trenutno radnici elektrodistribucije. Očekuje se da za pola sata bude saniran kvar. Inače, put je prohodan, ali ne za kamione i visoka vozila, kao i za autobuse. Bili smo na lice mesta, tako da ćete u našem programu i na našem sajtu vrlo brzo moći da vidite i prilog i reporterski zapis sa terena. A lepa je stvar to što se čisti i sređuje romsko groblje u Sarajevskoj ulici. U Sarajevskoj ulici akciju zajednički sprovode žitelji. Evo tu smo još. Da, to je bilo to, ali gledat ćemo sada prilog. Akciju zajednički sprovode žitelji okolnih romskih naselja koji su preko Centra za socijalni rad angažovani po programu javnih radova i javno-komunalnog preduzeća Medijana. Očekuje se da radovi traju 10 dana. To je prvo inače sređivanje romskog groblja u ovoj godini. Kako to izgleda na terenu, više u narodnoj priči. Prvi put ove godine kompletno se sređuje romsko groblje u Sarajevskoj ulici u Nišu. Kosi se trava i uklanja visoko rastinje. Akciju su zajednički pokrenuli predstavnici romske zajednice i udruženje Cvetno srce. Javno komunalno preduzeće Medijana kosi travu, dok će Romi angažovani preko javnih radova da sakupljaju travu. Nadamo se da će posle ovoga svako bi trebao da preuzme inicijativu da čisti zasebno groblje, ali bi trebalo možda i da se isprska protiv korova i da se krene na svakih 2 ili 3 meseca, barem jedno 4 puta godišnje da se groblje prska protiv korova, tako da ne dođe do tolikog da ovako zaraste i onda jednom godišnje neko generalno sređivanje, a jedno 4 puta godišnje onako sređivanje, estetski malo prskanje i čišćenje. Jovanović dodaje da nije lako održavati ovo groblje. Naši su ljudi ovde, znači kompletna romska zajednica, bez obzira na veru da su to pravoslavci, da su muslimani, da su Odvenci, se sahranjuju ovde, ali je to pretežno siromašno romsko stanovništvo, oni održavaju, ali ovde mora generalno da se uvede neki red i da se dovede do toga kada se čisti, da se napravi staze i da se čisti sve to. Zato gledamo sada i da se uključi i voda u kapeli, to gledamo sa direktorom vodovoda. Na ovom groblju sahranjuju se Romi iz celog grada. Na groblju ima oko 2000 porodičnih grobnica. Da, čuli ste to, a sada ako bacimo pogled na ovu kutiju, vidite, ovde je kupona. Juče pristiglo još 100 kupona. Dakle, neko će ovog jutra dobiti ranac robne marke Target, a pre toga ćemo da kažemo da je u toku velika letnja akcija Hieroglifa do 60% popusta, ima stvari i sitnica koje su nam potrebne za školu da kupite. Pa, na primjer, neki rančevi su čak sniženi 40%, i to, ako uzmemo u obzir 40, 20, 30, možete mnogo, mnogo jeftinije da prođete. Kompletan školski pribor, udžbenici za prvi razred svih izdavača su spremni. Takođe imate i ostale udžbenike, znate već proceduru, vrlo jednostavno, već u Hieroglifu ljudi imaju spisak koja škola, koje udžbenike, koji izdavači su potrebni, kažete školu i razred, kraj priče. Sveske od 12 dinara imate i za 15 dinara svesku, imate velike, baš onako sa tvrdim povezom za 40, klasika, gumica, olovka, 5 dinara, dakle, mnogo toga. Takođe i neke hemijske, pa one lepe gel olovke su, na primjer, 14 dinara, što odavno nisam video. Rančevi, nekoliko hiljada ukupno modela rančeva, takođe i pernica, za svačiji ukus, svačiji džep, a ono što je takođe bitno, imaju dobar putni program, kofere, male, velike, malo veće, set kofera, tako da ako krećete na put možete da svratite, a svako ko nešto kupuje, obavezno neka popuni kupon, jer možda dobije ranac robne marke Target. E, oni su jako popularni i ovaj ranac dobit će, da vidimo, e, on ili ona. Ipak je to Mihajlo Đokić, rođen 26.9.1999. godine. Mihajlo Đokić dobija ranac robne marke Target. A sada malo više o ovom brendu, više u narodnoj priči iz Hieroglifa. Idemo do Pirota, lepa je ovo priča. Kale Fest u Pirotu u Tvrđevi, održan je prvi Kale Fest koji promoviše kulturnu baštinu grada Pirota, viteštvo i srednjevekovni način života, kao i stare zanate po kojima je grad nadaleko poznat.
Pirotska srednjevekovna tvrđava Kale, odnosno Momčilov grad, bila je mesto održavanja jedne nove turističke manifestacije pod nazivom Kale Fest. Prvi festival kulturne baštine, viteštva i starih zanata Kale Fest predstavlja srednjevekovni način života na ovim prostorima, kao i stare zanate po kojima je naš grad nadaleko poznat. Cilj naše manifestacije jeste da pripremimo nove sadržaje za građane Pirota. To nam je najpre cilj, da eto našoj deci, sugrađanima, svim starosnim ljudima svih starosnih dobi, da pripremimo neke nove sadržaje. Tokom održavanja Kale Festa, publika je mogla nesmetano da učestvuje u različitim i sadržajnim programima i radionicama od izrade ćilima, grančarije, tečih radionica izrade figurica vitezova, da vidi štitove i srednjevekovni nakit, odeću, upozna se sa načinom života u srednjem veku. Ovakva garderoba pripada sloju društva niža vlastela, znači u 14. veku, kada je postojala despota Stefana Lazarevića. Znači, imate nižu, višu vlastelu, gospodare, posle razne titule kako se dodeljuju. Organizator festivala i Udruženje avanturistička mreža iz Pirota u saradnji sa turističkom organizacijom Pirot uz podršku gradske uprave. Kale Fest je prvi put ove godine i niz nekih manifestacija koje smo uveli prve godine koje će sigurno ući u kalendar manifestacija za naredni period i naredne godine. Velika zahvalnost pre svega i organizatorima avanturističkoj mreži koja se trudi da organizuje ovakve manifestacije, koje nam dosta pomaže u nekim drugim manifestacijama sportskog karaktera, turističkog karaktera. Pirotska tvrđava, srpsko srednjevekovno utvrđenje, nastalo u 14. veku, kategorisano je kao spomenik kulture od velikog značaja. Čine ga istorijski elementi od praistorije do savremenog doba i pravi je svedok burne i bogate istorije pirotskog kraja, koji je oduvek bio kapija između istoka i zapada. Rekonstrukcijom celog kompleksa Pirot je stvorio uslove za promociju vrednosti koje ima. I za kraj još reč dve o upisu. I danas je upisni rok, a u većini srednjih škola u Nišu popunjena su sva slobodna mesta. U prvom upisnom roku i ove godine najveće interesovanje je bilo za IT odeljenja, gimnazije i naravno medicinsku školu. Od trogodišnjih škola najveće interesovanje bilo je za smer kuvara iz razumljivih razloga. Iako su na tržištu najpotrebniji modni krojači, za sada je popunjeno samo pola mesta. To će, između ostalog, i biti jedna od tema našeg programa. I to je poslednja informacija. Čekamo da Zvezda napravi dobar rezultat protiv Suduve. Danas igraju u Litvani, a mi ćemo, Bože zdravlje, u četvrtak u Talinu da, nadam se, protiv Flore zabeležiti dobar rezultat sa novim trenerom i novim pojačanjima. To je bilo sve, dragi prijatelji. Želim vam prijatan dan, pa Bože zdravlje, sutra se ponovo vidimo. Pratite naš sajt TV Zona Plus, donosimo sve nove vesti iz časa u čas.